Semir Đanković iz Novog Pazara i Milan Bukilić iz Podgorice. Kreće prvi Semir. Ovde su prijatelji iz detinjstva. Da. Suprug i supruga. Da. Dobrodošli. Bolje vas našao. Ne pitaj me ništa, kaže. Da. Semir, nija vas, a? Aco Pejović, prva pesma. Ceca, mentor. Vidimo, malo je promenio imidž od prošle emisije, od prošle izdanja. Da, malo je menjao sada, vidit ću. Da. Ali bitno je da ostane dobar i u pevanju. Prva pesma. A malo je vežba, vidit ću. Konoba na žuri, ne gledaju sad, ne donosi račun da se plati. Ako možeš vreme, vrati unazad, da je vidim, život ću ti dati. Ne pitaj, ništa ne pitaj, već za njene oči još jednu natoči. Ne diraj, ranu ne diraj, da preživim, ne znam da li ću moći. Konoba ne žuri, ne gledaju sad, još je rano kući da se krene. I svetla priguši, movite tvoj brat, da u mraku gledam oči njene. Ne pitaj, ništa ne pitaj, već za njene oči još jednu natoči. Ne diraj, ranu ne diraj, da preživim, ne znam da li ću moći, da preživim, ne znam da li ću moći. Hvala, jedan glas za sada, Viki Miljković za Semira. Idemo na poziciju broj 2. Milan Bukilić. Ovde je Milanov brat i Milanova supruga. Cveta trešnja, prva pesma. Cveta trešnja u planini. Ova je muzika iz filma Sabirni centar. Proleće se na put sprema. Sve je Simjanovića. Sve je isto u mom kraju, samo mene više nema. Seleni se loza vita, staroga kućnog trema. Sve je isto kao nekad, samo mene više ne. Takvičini dajemo aplauz, tri glasa, Ana, Snežana i Viki, za sada za Milana. Ponovo Semir Đanković, momak iz Novog Pazara. Sve na prodaju, Saša Matić, druga pesma. Hladno meso pored mene, u postelji od bola, a ja daleko negde s tobom još u mislima. Neke nepoznate žene tu oko moga stola,
a ja daleko negde s tobom još u mislima. Tamo, negde je srce moje, u ponoru tvojih laži, da utehu traži ostalo. Tamo negde, sa tobom je moje duša, tebi da ruke pruža, ja sam je poslao. Sreće i grume tuge meni ostaju, tvoje stare zabude se je na prodaju, i ove uste i ove ruke nek me imaju, sve što na tebe sećaju na prodaju, i zrno sreće i grume tuge meni ostaju, tvoje stare zabude. Bravo. Hvala, odslušali ste vi sve, jel? Malo zbunjeni. Dobro, emocije učine svoje. A sada ponovo Milan Bukilić. Kome se raduješ? U grupa. Da još jednu da me razbije. Nešto sasvim drugačije u odnosu na prvu pesmu. Pola prevaru da napije. Pa da te zaboravim. Za uvek dok se ne probudi. Čije ruke noća smiluje, kosa što na tuđem krilu je, ko mi krade najdraže, kosa tobom caruje, ko mi noća skraj tebe nožu srce daruje. Kome se raduješ, ko zmija ubijaš, s kime se hranjuješ, jedini san mi ubijaš. Čije ruke noća smiluje, kosa što na tuđem krilu je, ko mi krade najdraže, ko sa tobom staruje, ko mi noća skraj tebe nožu srce daruje, kome se raduješ, ko zmija ubijaš, s kime sahranjuješ, jedini san mi ubijaš, jedini san mi ubijaš. Da vidimo Šešelj! Bravo, ljudi! Jedno je sigurno, neće niko kući večeras, bar što se vas dvojice tiče, jer ste dobili po maksimalnih 6 glasova. Bravo, i na tome vam od srca čestitam. Pevali su Semir Đanković, Malo mi je bio mutan mikrofon. Iz Novog Pazara i dobro poznati Milan Bukilić iz Podgorice. Bravo, momci. Hvala. Ajmo u backstage malo da vidimo tamo kakva je situacija. Lepa. Lepa je situacija. Ko je tu? Tu su prijatelji Semirovi, bračni par, i ovde je Milanova supruga i brat. Dobro. Čekaj da ih vidim. Dobro, evo ja ih gledam i kažem da Semir i Milan Bukilić direktno idu u četvrtfinale. Bravo! Yes! Bravo! Bravo, bravo! Mora da padne još jedno čestitanje. Stvarno ste zaslužili. Svaka čast. Hvala vam puno. Hvala, dobri ljudi. Samo da kažemo gledalcima, ove dve emisije služe čisto da bi utvrdili gradivo kod kandidata i da bi bili 100% sigurni ko će u četvrtfinalu, ili tu će biti izbacivanja, boga mi, i ko će ići posle u polufinale, tako da, pošto samo dvoje ispadaju u ovoj emisiji, čim dođu dve šestice, ja mislim da je to to. Pa evo da čujemo žiri. Maro, izvoli.
dobri kandidati, dobro pojavljivanje, potvrdili su sve što su radili do sada, sve je to bilo dobro, ništa nemam nešto pretarano da zameram, niti želim. Obzirom da ulazim u lagani foto finish, ovo je osmina finala, budimo kratki, precizni, svi apelujem na žiri. Ali dobro, svakog ću da pitam, da bi bilo za televizijske gledalce interesantnije, kome bi dala prednost da je bilo preglasavanje? Kome? Kecu. Kecu. Šta kaže Ana? Ja bih prednost, ako me već to pitaš, dala dvojici. Dvojici. Vukelić, da. Dobro. Vukelić, koji je bio nekako, sta meni, više je bilo borbe, više bolje pesme za takmičenje. Semire, malo pad energije, malo boja, nešto umorno, kao da se nisi naspavao. Ne znam, ta manipulacija s mikrofonom, stalno ovo. Nemoj nikad više staviš taj mikrofon na stalak. Nikada. Drži u ruci. Ja sam gledala posle da normalno pevaš kad držiš mikrofon. Dobio je kritiku da ne cima glavom. Ali zato cimao, iscimao je. Jeste, ne dok je bilo na stalku. Da. Replika, tako Marija. Da, znači, prednost... Samo da se nadovežem na Anu, bio si bolji nego u prethodnom krugu, to je jako važno. Za Keca? Tako je. Tako je, to ja kažem. Viki, tebi je bolji kandidat broj 1, ti bi u preglasavanju jedinici dala, to znam. Naravno. Dobro, jasni sam. Bili su dobri i kandidat broj 1 i kandidat broj 2. Semiru bi svakako dala prednost. Semire, ti znaš da jako volim to kako ti to radiš i kako pevaš. I bio si mi bolji kada su u pitanju i prva i druga pesma. Kandidat broj 2 oduševio me u prvoj pesmi, druga onako, mogli bi da komentarišemo, ali zaslužili ste prolaz obojica. Šta kaže Mili, kome bi dao prednost? Ja bi dao kandidatu broj 2. Dao bi ovaj... Zato što njegova interpretacija je bila zahtevnija. Bukvalno imao dve totalno različite atmosfere koje je jako teško izneti, pogotovo prvu pesmu Svaka čast na njoj. Meni se i druga svidela i vidi se da tu postoji jedan širok dijapazon šta ti možeš da izvodiš i unutar toga mislim da treba i još malo bolje i atraktivnije tražiti, pogotovo kako se ovi krugovi odvijaju dalje. Semire, što se tebe tiče, gledaj, super si mi ti i imaš, tačno vidim kako ti taj posao možeš da radiš super, ali gledaj, postoji jedna razlika između pevača koji se stvarno bave ovim poslom, snimaju pesme, guraju muziku napred i onih koji su u tezgi. Pevači koji su u tezgi imaju te prve udarce, znaš, prva slova izgovaraju jako sa jakim akcentom, a onda ostatak pesme, jel to je onako kako je naviklo u tezgi, daj, samo puknem ovo, a ovo kako prođe, jel publika dalje i ne sluša. Mislim da bi tebi je interpretacija toga prepuna. E, ja mislim da bi ti trebao početi da se rešavaš toga, da taj tvoj glas koji je siguran i ovo sve celo vreme ima jednu drugu vrstu dinamike, jer ovo malo zvuči tezgaroški, a mislim da ti to ne treba, da ćeš biti skuplji pevač bez toga. Ma nisi ti uopšte tezgaroški pevač, pusti ti te priče. Šta je loše biti tezgaroški pevač? Ne, ne, ja kažem, to ne zvuči tako lepo, možda tebi. Ostalom delu publike ne zvuči. Šta znači odvajati tezgaroško, koncertno, opersko, u dvoranama? Ne. Draga, nisi ukapirao ovo što o čemu ja pričam. Ovo su sada samo izmišljanja, možeš da kažeš. To ti pričaš, pa to. Sviđa mi se, pričam na srpskom da me svi razumeju. Pa i ne, ali ti ne razumeš o čemu sam ja pričao. Možeš da kažeš, sviđa mi se tvoja interpretacija, ne sviđa mi se, sviđa mi se boja glasa, ne sviđa mi se. To možeš ti da pričaš kao lajk. Ovo je osmina finala, ona su sada čiste izmišljotice. Mili, cijete nije prekidala, čekaj samo ona. Molim vas, samo nešto se razumemo. Ali priča o meni, unutar moga. Kako mi nije prekinula kad je sad prekinula? Čekaj, molim. Kako možeš da kažeš lajk članu žirija? Pa tako što, ovo što sam ja jedno... Pusti je, neka kaže. Pa nije dobila riječ. Pa ne, ali sad to što si ti upao, ne razume se. Mi sad nju moramo da isečemo zbog tebe. I ja ne znam šta je ona rekla. Šta si rekla? Pa rekla sam da prosto ne mogu da se pričaju koje kakve stvari koje nemaju veze sa životom. Možeš da kažeš da ti se ne sviđa boja glasa, možeš da kažeš da ti se ne sviđa interpretacija, ali da mi ti govoriš tezgaroško pevanje, ovo ono i da umanjuješ vrednost ovog sjajnog, talentovanog momka, to ne prihvatam. To ne prihvatam. Nisam rekla ni jednu jedinu ružnu reč. Jednostavno moje pravo da ne prihvatam. Tačka. Jel mogu ja sada odložiš? Sad kaži. Kao prvo, ovo što sam ja njemu dao, to je stručni savjet.
Ovo što si ti rekla, to može svako na ulici da kaže. I to nije problem. Svako, sviđa mi se, ne sviđa mi se. Pevači koji puno pevaju na tezgama, da bi sačuvali svoj glas, radi toga što glas u interpretaciji ozbiljnoj bilo koje pesme mora da se ozbiljno i potroši. A pevači koji pevaju puno tezgi, iskorištavaju tu snagu, prve dobe, prva slova iskorištavaju jače, a ostatak pesme zanemare. Ostatak riječi, ostatak fraze. To je vezano za pevanje, za pevače. Izvini, nemoj sad da me prekidaš. To je vezano za pevače koji pevaju puno tezgi. Pa a ja mislim da je ovaj dečko, izvini, nemoj da me prekidaš. Ovaj dečko... Pa ne moram da te slušam šest puta jedno isto. Niko tebi pričaš. Ne priča vrtiš, ništa. Vrtiš ispiranje mozga. Ne, ja nema gledaj, potrebu da te ovo što slušam, ti pričaš, to može da priča svako iz ove publike. Ne moram da te slušam. Svako iz ove pivne. Ne pričam moram tebi da uopšte. Te slušam. Ne pričam jedno tebi. Jedno te isto ispiranje mozga. Ne obraćam ti se i time ne interesuješ. Interesuje me ovaj kandidat da mu dam dobar zaklju. Nešto moram da kažem. Mili, ti si rekao svoje, Ceca rekla svoje. I tu smo završili. Nema sad potrebe dalje da pričamo. Narod neka razmišlja šta si ti rekao, tako. Drugi neka razmišlja šta je Ceca rekla i to dobro, je to. Snežana, kome daješ prednost? Dva neosporno dobra kandidata. Dala bi prednost kandidatu broj dva. Zašto? Samo zbog toga što mi je Semir u prvoj pesmi imao nekih grešaka. Došli smo do četvrt finala, jeli? I sad, što bi rekli mi u žargonu, ulazimo u sitna creca. Odlični ste obojica, ali samo zbog te prve pesme ja bi dala kandidatu broj dva prednost. Dobro. Šta kaže Bosanac? Ja bi, kako narod kaže, obojica su bili dobri. Ja dajem 50-50%. 50-50. Dobro, sve si rekao. To je to. Đole, da čujem tebe. Ovako. Sad slušajte ja kako sam, si kratko i koncizno priča. Ja sam želeo... Samo da vas nauči, Đole, kako to treba, brzo, lepo i da narod ne davimo televizijsku publiku. Izvoli, Đole. Ja sam želeo da se setim na Zorana Simjanovića, koji je napravio fenomenalne stvari kad je filmska muzika u pitanju. Ovo je muzika iz filma... Izvoli, reci. Saberni centar. Tako je. Da se setim i moje koleginice Anice Dobre, koja je ovo u filmu pevala i mislim da smo time uspeli da malo promenimo priču. Hvala ti. Hvala. Moram da kažem samo i ovom dečku drastično bolji nastup nego prošli put i svaka čast. Da, odlično. Hvala. Jel mogu ja nešto da kažem? Ali kratko. Može? Kako ne? Ne želim da zvučim onako kao hvala svima, hvala momentu. Bog samo da kažem za Đoleta, ja mislim da će meni brak da pukne zbog ovog čovjeka. Mi svaki dan imamo probe s njim, po 7-8 sati ja porodicu ne gledam. Toliko nas je sve upgradeovao. Čekaj, jesi ti oženjen? Ne, sad ti oženjen? Pametno da si to rekao. Jesi? Jesam. Jel imaš dece? Imam sina. Imaš sina? Da, da, da. A kad si bio ono sa Lukasom, kad si imao i sada bio oženjen? Ne, ne, ne. Pa tad si bio bezobrazan. Znaš kakvu mu frizuru ima sin? Ovako. To nisi vidio u životu. Koliko ima? Koliko je star? 9 mjeseci. Ludilo. Da, da, da. Ludilo. I evo, samo da kažemo za nove audicije za sljedeću sezonu. 31. maja smo u Banja Luci. 1. jun Tuzla, 2. jun Sarajevo, 5. jun Skoplje i Beograd smo pomerili zbog, znate već, zbog kojih događaja. 6. jun smo u Beogradu, znači na ovoj sceni ovde svi koji dođu pojavit će se. 7. juna smo u Novom Sadu i 8. juna smo u Nišu. I to bi bile uglavnom sve audicije. Prema tome, za prijavite se, jer nova sezona će biti drastično drugačija, neverovatna i mislim da će biti ludilo. Dobro. Ceca, da ima završnu reč, pošto si sad malo ti nju presekao, ali nećemo ostati dužni svakako. Hvala, Sanja. Pa ja bih da se zahvalim na glasovima. Semiru i meni je to jako bitno. Semire, ti si po meni bio odličan. Idemo još bolje, idemo još sigurnije u nove pobede. Čestitam. Bravo. Dakle, Semir Đanković i Milan Vukilić upisali su se kao prvi kandidati za četvrtfinale. Evo, Milane, ko bi rekao da će to da se... dogodi. Čuda se dešavaju. Čuda se dešavaju, ako se mnogo radi i vežba, vi ste svakako bili vredni, svaka vam čast. I naravno i vaši mentori, evo Đorđe i Ceca takođe imaju svoje prve kandidate, a evo vrlo brzo i ostali mentori, svakako sam sigurna i neka ovo bude noć uživanja uz lepe i kvalitetne interpretacije.